Zdravo, dragi moji. Danas ćemo spremati plazma shake. To je vrlo jednostavan recept sa vrlo malo sastojaka, a jako obraduje djecu, čak i odrasle. Mi to volimo svi u kući, pretpostavljam da i vi volite. Ako mogu da vam predstavim svoj recept, bit će mi mnogo drago da isprobate jer je stvarno ukusan i fin. Za ovaj recept nam je potrebno plazma, mlijeko, slatka pavlaka. Mi ćemo to umutiti sve, a pokazat ću vam i dekoraciju koju ću koristiti. To možete sve po volji, po želji. Ja ću vam pokazati na moj način kako to radim. Prvo ćemo da uzmemo, ja ću vam opis sastojaka staviti na ekran ili u opisu, a mogu i na dva mjesta, nije nikakav problem. Stavit ćemo mlijeko. I slatku pavlaku. Pa ćemo to izmutiti. Znači da se to baš sjedini fino. Kada smo to sve lijepo pjenasto napravili, sada ćemo dodati plazmu. To ćemo još da sjedinimo. Meni malo pršti, ja to nisam poklopila, ali vi možete da poklopite, a ovo čak možete da radite i u blenderu. Biće vam mnogo jednostavnije i brže. Ja ću to malo ovako. To ne treba mnogo da se mijesi jer je to već se sjedinilo. Kada smo to spremili, sada ćemo da spremimo čaše, pošto je meni malo prskalo ovdje, ja ću to obrišem. Spremit ću, ja ću u ovim čašama da radim, vi možete u čašama po želji, možete u običnim šoljama, to nema nikakve veze. Uzet ću čokoladu i nanijeti na zidove čaše. Vi ne morate, vi možete po želji kako volite ili želite. Ja ću to ovako da mi bude malo dekorativno. Tako ćemo sa svakom čašom da napravimo. Vi možete da uradite, a mogu vama sada to i pokazati, da uzmete čokoladu, nanesete je na neku zdjelicu, tanjir ili nešto. I uzmete čašu, umočite u tu čokoladu. Znači umočite je fino, da to bude natopljeno. I sada ću vam pokazati, pošto će mi trebati još malo plazme, jer ja sam radila nekad na ovaj način. Sada samo umočite u plazmu. Da vam na čaši ostane ovako. Mogu jednu tako da uradim, ove ću druge ovako. Kada smo to uradili, nalijevamo svoj plazma shake. Vi raspodijelite sebi u čaše koliko želite. Ovaj smjes je dovoljno za tri ovakve čaše. Sada ću svaku još pomalo dodati. Ja ću ostavljati pomalo prostora, ovo možete da pojedete ekstra ili popijete. Što ostane, mada je to ostalo možda kašika dve, nema ni čak ni toliko.
Sada ću da ih poredam ovako. Pa ću vam pokazati kako ja to dekorišem. Vi možete da umutite ekstra šlag. Ja sam uzela ovaj šlag iz boce. Pa ću sa njim da radim. Mada on brzo pada, a u slučaju da želite da imate duži šlag, uzmite ovaj šlag normalni pa umutite. Da ne padne. Tako. Kada nanesem šlag, ja ću da stavim na 2 čaše malo čokolade. Da se to ne bi previše sleglo. A ovu čašu ću da dekorišem sa čokoladnim mrvicama. Vi možete i narendati čokolade, isto tako izgleda prelepo. Ja ću samo malo da ih pospem. A na ove dodajem po malo plazme. Znači malo plazme samo. I dodat ćemo mini plazmice. Kada smo dodali mini plazmice, naravno potrebno nam je cjevčice. Ja ću da koristim ove cjevčice, sad ne znam koje vi imate. To su cjevčice od papira. One imaju u raznoj boji. Imamo bijele. To ćemo da stavimo ovde. I imamo kao ovu nijansu u ovoj vrećici, mada imaju razne boje. Meni su se ove svidjele. Pa ću te i da koristim. One su jako lijepe što se toga tiče. Mislim, ne mogu stajati mnogo u tečnosti, ali dok popijete šejk i pripremite. Ako ostavljate šejk za posle u frižideru, slamčice zadnje stavljajte. To je to, dragi moji. Brzo, lako, jednostavno, prelijepo. Možete da pravite za dječje rođendane ili neki dječji parti, a naravno i za sebe i za svoj žutak. Nadam se da će vam se svidjeti moj recept i da ćete uživati. Lijep pozdrav za sve moje pratioce. Mnogo mi znači vaša podrška, vaši komentari. Hvala vam na svemu od srca. Prijatno!